Шта je 1, 2, 3? Kud ideš? 4. Šta je odbitula od čeli stakla? Ko? Zelena plasla, još zelena, zelena plasla, još plava plasla i crna plasla. A koliko to onda ima flaša? To je sve bilo razbito tu? Da. Zašto je to bilo loše to? Šta misliš, zašto je bilo? Ni, ovo zeleno, ovo plavo, i ovo crveno, i ovo zeleno. Ovo je puva. Čega, a gdje je puž? Puž. Nema puža sad. Nema? A šta smo videli tu dole? Puž. I one male životinjice sa puno. To je bio auto. To je bio auto, da. Reci sa puno... A gledaj kako pleš. Kako plešeš? Paš će ti cipela kako plešeš. A gledaj moj... Gledaj, ja bi se na lapčiliš. Male zabice su tamo. Sviraju, jel? Gledaj, male zabice na lapčiliš. Je, i leptirić je tamo. Da mi pokaži kako plešeš, da vidim. Ha? Dobro sad, hajde. Da vidim. Krasno. A kako na... Isuse, Isuse, kako lijepo plešeš. Hajde, još malo. Pa ti si prava baletanka, jel da? A ko tebe uči plesati? Kako ne znaš? Ideš u školicu za plesanje? Da. I? A šta radim? Delaš gluposti. Ja sam malo delam gluposti. Ja sam malo delam gluposti. Ti si mala i delaš gluposti, pa da. Ja sam malo delam gluposti. I kada opet ideš plesati? U subotu? Ha? Kaj, to je isto ples. Kako je ono na stranu plešeš? Kako ono na stranu ideš? Ja što malo djela gluposti. Dobro, čuj. Budemo poslali puse, teti Tini i Kalebu. Ajde. Za koga je to? Za Kalebu. A za tetu Tinu? Za koga je ta bila? Za tetu Tinu. A za Damira? Za koga je ta bila? Za Damira. Okej, reci papa, doviđenja, bog cure, bog dečki. Bog cure, bog dečki. Gotovo.